Pre svega mi ovo volimo da igramo i mi smo uhodana ekipa. Ovo je priča o četiri neverovatne žene, jer mi imamo teoriju da žene mogu da spasu svet. I četiri žene koje se nalaze u svakodnevnim situacijama, koje se susreću sa tim da moraju da se snalaze kao i svaka žena u svom domaćinstvu i one ulaze u neke nepredviđene okolnosti, zajedno se posle toga umrežuju i nastavljaju dalje kroz život. To je svakodnevna sudbina. Mi svi živimo u nekom svetu, kažem, ne samo gde se snalazimo, gde imamo i prodavnicu, gde imamo i to da imamo neke administrativne zabrane, gde živimo u svetu kada morate da odete u banku da potražujete nešto, kad ste dužni, kad ne znate kad će vam se to otplatiti ili neće, koje su vaše obaveze, koje su vaša prava na kraju. Mislim, ova priča je na jedan, da kažem, duhovit način pokrenula neke, rekla bih, jako zanimljive teme. Šta zapravo mi sve možemo da podnesemo na našim plećima? Kad predstava priča univerzalnu priču, onda se nekako i publika i mi povežemo. Tako da mi u svim gradovima u kojoj smo bili smo imali lepa iskustva. Mislim, naravno, uvek je drugačije jer je predstava živa stvar i ne možete nikada igrati isto, niti svako reaguje na isto, niti se svako smeje ili plače na istom mestu, ali nikad publiku valjda neki umetnici ne dele.